sada vas vodimo pravo u Kragujevac na još jedan festival, ali ovog puta fotografije. Ja sam Marko Stamatović, predsednik fotokluba Apollo i vi gledate Lufting. Ja sam Nebojša Babić, vi gledate emisiju Lufting. Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui. N'importe qui, et ce fut toi, je t'ai dit n'importe quoi. Il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Aux Champs-Élysées. Ovo je uopšte prvi festival umetničke fotografije u Srbiji, znači ovakve prirode, da. Ovo je trenut 4 dana, za ta 4 dana bilo je 6 predavanja, 2 radionice, ovi sad upravo prisutuje 2. radionici, znači završnoj, i 4 velike izložbe. Otprilike pokrivene su teme, znači od samih početaka fotografije, od tih nekih starih tehnika, su dagerotipija, vlažni kolodinski proces, do najmodernijih tipa fotografije kao što je infrared, svih stila fotografije, znači reportaže, novinske, live, modne, akta, znači otprilike pokušali smo za 4 dana da pokrijemo apsolutno sve što je moglo da se pokrije i da naši članovi i svi drugi zaljubljenici fotografiju saznaju što više mogu za ta 4 dana. Pošto su nam, kažem, došli sve, znači, eminentni ljudi, i da se to iskoristi, da nauče što više i da se jednostavno nivo fotografije u ovom delu Srbije popinje za jedan stepen više. Pa, prvenstveno tu je, znači, doajen srpske fotografije Tomislav Peternek, znači on održao veliko predavanje u pozorištu, znači na glavnoj sceni Kinežno-srpskog teatra u Kragujevcu. Znači, posle toga, tu je bio naš veliki majstor fotografije u Kragujevcu, Predrag Mihajlović, onda Imre Sabo, nekadašnji urednik fotografije Status magazina, znači jedan od naših najboljih fotoreportera, Zora Milutinović, znači čovek koji je prvi odradio infrared fotografiju u Srbiji, čovek koji je proglašen za jednog od najboljih izlagača ove godine, čovjek koji konstantno radi jako valjane fotografije iz prirodnih divljina, znači snima ugrožene vrste ptica i zato je onako više puta nagrađivan, znači isto jako, jako je veliko ime, i naravno Nebojša Babić, za njega svi znate, znači čovjek koji je jedan od prvih u Srbiji, u Evropi, u to nekom advertisingu, marketingu, modelingu, tako da je to ovako jako fina ekipa koja je pokrila ceo taj neki opseg valjane fotografije, i znači praktično sve što je trebalo da se zna tako o postanku same fotografije, što se tiče umetničke i što se tiče same komercijalne fotografije. Prvo bio sam veoma prijatno iznenađen da su me pozvali. Da je to toliki obim cele manifestacije, koliko ljudi učestvuje, i mislim to je odlična stvar, pogotovo što je to na početku, što to povezuje mnogo ljudi, angažuje, znači, različite slojeve društva, i mislim da možemo da dobijemo jedan vrlo kvalitetan festival u našem regionu. Ja mislim samo, znači, na Kragujevac i na Srbiju, nego mislim baš regionalno. Crno-bela fotografija u digitalnom svetu. Postoji i postojaće. Bez obzira da bi imali analognu ili digitalnu tehnologiju, to je jedna oblast kao, kažem, grafika, slikarstvo, prosto izražavanje kroz te polutonove, a ne kroz boje. I mislim to važna oblast fotografije, koju treba takođe raditi u njoj, napređivati, koristiti je i zarad onoga što posmatrača, da on bolje dođe do kvalitetne informacije. Od malih nogu sam učio da je Japan neka daleka zemlja u kojoj žive neki vredni ljudi i da ih ima mnogo i da su oni jako dobri zapravo i da oni vole Jugoslaviju u kojoj sam ja živeo. Ja? I onda sam imao priliku
da odem u Japan sa braćom Teofilović prvi put, a onda sam išao zahvaljujući Japan Jugo fondaciji, gde sam sa grupom naših fotografa izlagali smo zajedno u jednom kulturnom centru njihovom u Yokohami, imali smo grupnu izložbu i eto, to je isto jedan festival fotografije kakav može da bude i ovaj. Na tom festivalu sam imao prilike da upoznam razne ljude i razne tehnike u fotografiji. Imao sam svoju prostoriju koja je bila moja izložba, a druga je bila drugi kolega i tako da. I ono kako oni gaje fotografiju je stvarno super, tako mi to treba da učimo i drugih. Pa meni je Japan, podelio sam dve stvari. To jedno je odnos ljudi, odnosno cela Azija je taj, nema rukovanja, nego je poklon i osjeti se ta energija i to poštovanje međuljudsko i tačno se zna gde je granica i zato su mi bili interesantni portreti. S druge strane, bilo je fascinantno da znamo koliko je bio Tokio i mnogi gradovi sravnjeni sa zemljom, kako su izgrađeni i kojim tempom se oni grade. S druge strane je ta gradnja, taj je ta jedan rad na izgradnji svoje sredine, svoga grada, svoje zemlje. Mi to treba da učimo. Mislim, ja sam zvučio kao političar bez veze, ali nije uopšte to ideja. Nije bitna politika. Svako od nas treba da vodi računa o svojoj kući, o svom dvorištu, o svojoj ulici, o svom gradu i svi ako damo mali doprinos, ne trebaju nam političari. Poruku za kraj, znači mladim fotografima i fotografima uopšte. Optimizam i svaki dan raditi, svaki dan rad i novo poznanstvo i samo napred. Thank you.